Gde ste ljudi? Evo nas ponovno Ceciful TV. Danas ćemo igrati Minecraft. Znači, danas ću vam pokazati kako napraviti server. Znači, server običan, mislim spawn za server. Znači, prvo što će vam trebati, mislim ja ovo ovako pravim, znači treba mi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači tako. I onda ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači treba će vam 7 puta 7. Mislim, da, znači ovako. I to ćete da popunite ciglom, a možete i nekim drugim blokom ako hoćete. Znači ovo će da bude početak. Ajde mi ovo da popravimo, tako. Znači, onda ćemo ovdje da stavimo ovako tu kamen. I onda, znači, stavit ćemo ga ovako. Znači, da izgleda lepo. Tako. I onda će ovdje da bude, znači, sad ćete da vidite. Znači, možete ovdje da stavite bilo koji blok, ja ću da stavim zlatni. I eto, vidite. Znači, treba mi žar kamen i tu će da bude žar kamen. Znači, ovdje će da se sponaju ljudi koji uđu na server. Inači, ovdje će da bude ovako ovo. Znači, ja ovako pravim kako se meni sviđa. Pa vi možete ovdje da radite šta hoćete. Znači, ja ću ovako da ga napravim. Znači, vidite. Znači, stavite tu oko toga svuda kako se zove, viletski kamen. I onda kad ste to uradili, onda će vam trebati neki blok. Znači, možete da stavite bilo šta. Ja ću staviti, ajde, zlatni blok ovdje. Znači, tu. Evo ga, znači, ljudi, ovo je pod. I onda će ovdje da bude ovako. Ma ne, čekaj, šta sam ovo uradio? Da, može ovako, nema veze. Znači, tako. Pa čekaj, sam ja ovo lepo uradio. A, ovo nisam lepo, znači mora ovdje da bude. Tu. I ovo će da bude tu. Znači, kad smo to uradili, ovdje će da bude meni obsidijan. Znači, vidite. I onda kad ste to uradili, ovdje ćete staviti ovo. Znači, to je ovaj zid od kamenja. Znači, stavit ćete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A možete i više i manje ako hoćete. Znači, ja ću ovoliko da stavim. Čekaj, sam stavio dovoljno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, to smo uradili. I ovdje možete da napišete bilo šta kad neko uđe, ali to ćemo na kraju da uradimo. A znači, što se tiče krova, to će da bude ovako. Znači, svuda će ovako da budu tu, znači, cigle. I onda, znači, kad smo to uradili, onda će da bude ovako. Vidite, ovako. I ovako. Čekaj, sam sve napravio. Znači, nisam, znači, sad ću da napravim. Evo ga. I znači, onda ćete staviti, znači, možete bilo što da stavite. A ja samo da uzmem napitak za noćni vid, da bi mogao lepo da vidim. A mogu sam i na time set day da stavim, ali nema veze. Inači, ovdje ćemo da stavimo, znači, ovako. Obsidijan.
Znači vidite. Tako. Znači ljudi, to kad smo uradili, ovdje će da bude ovako 4 ovog kamena i onda će da bude ovako. Znači vidite. A ovdje da je ovo, znači to ćemo vidjeti, znači vidjet ćete kad ću to da uradim. Znači ovdje će da bude ovako i onda ovdje ovako ovo napunjeno. Znači ja bi ovako napravio. A možete da radite šta hoćete, znači ovo možete isto da napravite, samo da promenite ako vam se nešto sviđa, pa možete da promenite. I ovdje će da bude isto ovako obsidijan. Pa onda možemo tu staviti, znači može temeljac. Stavit ćemo ovako. Tako. I znači kad smo to sad stavili, ovdje ćemo da stavimo zlatni blok. I onda će nam trebati... Pa koji blok da stavim? Može bilo koji blok, znači... Mogu staviti, znači... Ovdje ovako staklo. I onda kad smo to uradili, možemo ovdje staviti ovako. I možemo ovo ovako da bude, da izgleda lepo. I ovdje ovako, a ovdje svetionik. Znači vidite. Ja zajebao sam se ljudi. Znači moram ovdje da stavim zlatne blokove da bi radio svetionik. Znači tako. I onda ćemo ovdje da stavimo svetionik. I on će lepo da radi, znači vidite. I onda ćemo tu da stavimo neki blok. Ali ne znam koji blok da stavimo. Mislim, nećemo blok, nego neko staklo koje je onako obojeno. Možemo da stavimo žuto. Znači onda će tako da izgleda. A da bi bilo tamo kod poda bolje, mislim, tamo da se sponaju ljudi, znači da bude ovdje ovako. I onda, znači vidite kako ovo ovako izgleda. I znači kad smo to uradili, kako da kažem, znači ovo gore smo, znači ja mislim sve uradili i ovdje možete ovo da dodate. Ako hoćete, znači ja ću dodati. I znači kad ste to uradili, ako hoćete da imate neke igre, znači možete ovdje da napravite ovako put do igara. Znači 1, 2, 3, 4, 5, ok, to je 5 blokova. Znači možete ovdje da stavite bilo šta, znači ja ću ovako i ovdje ovo. Znači stavit ćemo sa svake strane ovako obsidijan, da bi meni izgledalo lepše. Možete vi da stavite i neki drugi blok. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, ok. Znači to smo uradili. Pa sada i ovo. Znači vidite, znači to što smo uradili. Znači to vam je, kako da vam kažem, znači, čekaj sam i ovo dovoljno. 1, 2, 3, 4, 5, ok. Znači, ovo je put do igara. Znači ako hoćete da imate na sponu, mislim na svom serveru, kako se zove, igre neke. Mislim svaki server ima igre i onda znači napravite tu kao put i onda tamo na primjer Kit PvP, Survival Games, Hunger Games i tako. I znači to sam teo da vam kažem. I ovdje da stavimo 1, 2, 3, 4, 5, ok. I ljudi, to smo završili. Znači, za ovo nam je trebalo nešto oko 10 minuta da uradimo. Znači, vidite. I ovdje možemo da napišemo nešto.
Dobrodošli. Dobrodošli. I na Znači, ovaj server će se zvati CeciCraft, ali ovaj mi je server na svetu. Znači, neće biti ljudi na ovom serveru i tako. Znači, vidite ovdje sve što sam uradio, znači, meni je to dobro za spaven. I tako. Znači, vidite. Ej, kako ja ovo skočim? Ja sam, znači, ljudi u 1.10, pa kad je ovdje, na primjer, jedan blok, vi ga automatski skočite, znači, što je to najbolje i najjače. Znači, vidite šta sam ja ovdje uradio, pa možete ovdje bilo šta da dodate ako hoćete. Znači, ovo je meni spaven, a možete i ovako da stavite. Znači, ovo je vreme da završim spaven za ovaj server, što neće biti objavljen. Znači, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!